Port parol Pentagona John Kirby kaže da SAD nedeljama nisu bile u mogućnosti da kontaktiraju Rusiju. Zvaničnici Pentagona pokušavaju da dopru do ruskih kontakata, ali Moskva ne pokazuje interesovanje, rekao je port parol Pentagona John Kirby. Pokušavamo nedeljama, oni nisu zainteresovani, rekao je Kirby na briefingu. On je ovo rekao da bi potvrdio svoju tezu da sankcije ne utiču na komunikaciju. Povod za uvođenje ograničenja protiv Ruske federacije bila je specijalna operacija u Ukrajini. Ruski predsjednik Vladimir Putin najavio je njeno održavanje 24. februara kao odgovor na apel šefova Donjecke Narodne republike i Luganske Narodne republike za pomoć. Ruski lider je naglasio da planovi Moskve ne uključuju okupaciju teritorija Ukrajine. Cilj operacije je demilitarizacija i denacifikacija ove zemlje.